I pozdrav ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu. Kao što vidite, igrat ćemo Clash of Clans. Keyboard. Znam što je. Kako je pojačano, brate, pojačano. Ljudi, ne nećemo nikog napadati, nego ovo je samo najava da će nešto biti. Pa dok ja budem skupljati pare i to, pričat ću vam kako. Pozdrav za Marko 1703, na kikova sam onog Ivana zašto je bio bezobrazan. I vidite, Marko ZZIT. Pozdrav veliki za Marka i njega ću pokazati njegovu bazu, naravno. Da li će napisati ZZIT? Fan, šta će ti? Malo. Pokazat ću vam njegovo selo, Dobre. Pokazujem im bazu tvoju. Ljudi, ovo je njegova baza. Pošljak sam, hoće ovakvu bazu. Niko je ovo 7. Može vizarde. Dobar je. To je jako dobar. Teraz malo da padaš kako piše. Ne znam. Retro home. Svi uzim go bazu, znači jak samo je baza. Pokupio money. Ljudi, spremit ću vojsko da pričam nešto. Znači, bit će novih intra, bit će skečova i bit će naravno ljudi, bit će zabave, bit će junior, bit će ekstra, ali to neće još. Jedno 10 dana još neće. Maksimum. Ljudi, čim bude raspust. Ja mislim da ću drati na moru snimanje. Ima da budem trao na moru, ono pazi ljude breš. Ali neću nevjerojatno igrat Clash of Clans te igre. Zašto? Zadnji put kad sam bio na hotelu, pa internet nije bio dobro radio. Pa sada valjda će bolje raditi, ali neću ići tamo. Tako mi ovaj kad opet skupu moji to buđi. Imam samo 100. Za 11 sati mi je ovo gotovo. Imao sam 100 i nešto hiljada sam potrošio eliksira, morao sam. Mi se gradi pa ću izgraditi tamo hal na 6, samo da skupim money. Ljudi, to radim, znači ono da sređujem ovako trip, tako malo da kupim. Da mi se samo najavi da će biti mnogo skečeva i ovu epizodu sam izabrao da bi vam pokazao. Znam se vidim, malo se volim zjezat, ali dobro, nešto da me što se malo zezam. Ljudi, ovo je najkraća epizoda sad meni kod mog kanala, ali ovo je da bi pokazao mog prijatelja, jednog od najboljih prijatelja, njegovo selo i samo da bi vam pokazao da on ima više trofeja od mene. Save. Sad treba četi.
da setim sam ubacio isto. Poslije ćemo sve ovako kako da vidim. To je bilo to što se tiče ove kratke epizode. Vidimo u sljedećem videu. Pozdrav!